To ti je u našem Sremu, milina je živeti u njemu. Pogledaš jednom drugom kraju, nije lepše ni u samom raju. Ej, lane moje, nije lepše ni u samom raju. Ej, lane moje, ljubim oči tvoje. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav. U današnjem videoklipu prikazat ću vam vršidbu pasulja u Putincima, nedaleko od Krčedina. Zaista neverovatno zvuči da mi kao agrarna zemlja nismo u stanju da proizvedemo dovoljno pasulja za svoje potrebe. Reći ću vam samo podatak da smo u prethodnih nekoliko godina uvozili po 15.000 tona pasulja godišnje. Uglavnom uvozimo iz Kirgistana, Bugarske i Poljske i ja sam rešio da vam prikažem kako se kod nas proizvodi pasulj, znači nedaleko od Krčedina. Kao što sam već rekao, nalazimo se ovdje Putincima kod Dragana koji će nam objasniti cijelu problematiku i tehnologiju proizvodnje pasulja, posebno tehnologiju ovu vršidbe na licu mesta na njivi. Jel treba pomoć? Da ljuljamo. Viš kada je konjska snaga.
Nalazimo se znači u Putincima kod mog drugara Dragana Makarića, on je proizvođač pasulja i na njegovoj smo njivi. Sada će nam nešto ispričati o pasulju, kako se odlučio za pasulj i koliko ova tradicija proizvodnje postoji u njegovoj porodici. Radoslave, poštovanje tebi i tvojim pratiocima. Pasulj sem od kad ja znam za sebe, to je otac počeo i onda smo mi tako usput nastajali. Recimo bilo je vremena kad smo htjeli da batalimo skroz, međutim uvijek se tu provlačilo nekih hektar, dva. Međutim ove godine imamo oko 15 hektara ili 27 jutara. To se dosta uozbiljilo, sva godina se povećava i ono najbitnije od svega, smanjena je fizikalija na minimum. Dobro, sad kaži mi, znaš i sam da uvozimo skoro 15.000 tona pasulja godišnje. Šta ti misliš zašto se to dešava i ako možeš da mi kažeš da li je, mislim, i onda je logično da vi lako prodate, da ima tržište ovdje da se lako proda, pa da mi još o tome nešto kažeš. Upravo tako, ja mislim da se najviše uvozi zbog nedostatka domaćeg pasulja, zato što je stvarno pasulj zahtevna biljka, ne u smislu da se proizvede, nego da se dovede u krajnji čin, da se dovede, što bi mi rekli, u šerpu. Mi smo to opremili skroz da nema više ni čupanja, nema ništa, napravili smo mašinu koja ga seče. Najobičnije sunce za skupljanje sena ga skuplja u otkose, ko što se vidi, i kombaj koji je kupljen pre 3 godine ga izvršava da recimo do nekih 80-90% ima za sada nekih 10% prljavštine i primese, ali to se sve opet izbaci kroz sljedeći selektor, tako da u suštini bude maksimalno 1% primese, ostane poneki kamenčić što ga selektor prepozna kao pasulj i to je to. Dobro, ti sad, gledao sam ovo kako radiš, ti sad tokom ovog reda, kako kažem, dok radiš tu vršidbu, ti samo pratiš red i također čini mi se da moraš da visinu kontrolišiš, jel tako? Da ne bi kupio zemlju ili šta već? Moram da kontrolišem dve visine. Kontrolišem visinu samih usta, da ne grabi zemlju, pošto recimo ovdje sad je relativno čistija njiva, da ne grabi zemlju, da ne grazi čapove ako su ostali sve, i moram da pratim visinu same lađe, samog sita. To je najbitnije, da ne bude nageta prema meni, onda većina prljačne pasulja se naginje vamo i može da se desi do samog zagušenja. I onda mora sito i lađe da bude blago nagnuta ka nazad i to je sva muka. Opet vetar sam podesio još prve godine, to iskreno ni ne diram. Malo ga samo pojačavam u štini kad je njiva dosta prljavija i kad mora ići recimo malo niže, onda ako bude više zemlje, onda mora da izvlači tu prašinu. Tada ste napravili da je potpuno mehanizovana cela kako kažem, proizvodnja pasulja. Zanima me po tvojoj procjeni koliko otprilike radnika menja ovaj kombajn? Evo ovako, čist primjer, dok nismo imali kombajn i uz samo košenje, pošto smo košenje izumili dosta ranije, iako se pokosi, opet objasnit ću, 2 reda kosi sklapa u jedan otkos, i onda to opet sunce sklapa, onda se to vodilo na voz, takozvani voz na prikolicu se dene, vozi se tamo na neki čist asfalt koji nije prometan, tu se opet rastaje, se gazi. U suštini 20-ak nadničara, ja, otac i brat, možemo za jedan dan, pričamo o jednom danu koji počinje u 4 ujutru, završava se u 7 uveče, možemo da uradimo do 1 hektara dnevno. I u suštini neke dnevnica nadničara između 4 i 5 hiljada plus opet kad piće i obrok i sve. A recimo ja sad sa kombajnom koji nema skupljanja, koji nema ništa, samo se skupi otkose, ja mogu bez problema danas da uradim i do 7 hektara. Malo okolo. Sad, Dragane, nalazimo se kod krajnje mašine u koju donosimo tako onaj prljav pasulj sa njive, koja to izvejava, pa ako možeš da nam objasniš šta je ovo i koliko godina ga već imate u posjedu, mislim kako se koristi i koliko bude čist pasulj kad prođe kroz ovu vejalicu. Ovo je takozvani selektor ili vejalica ovdje u selu, narodno rečeno. Kod nas je... Ako možeš samo malo glasnije, pošto sad ovdje vetar pojačao je pa bit će šumova.
Kod nas je u vlasništvu oko 15 godina, a pre toga je bila kod prijatelja u selu pored. Sav pasulj koji se proizvodio u 2-3 sela je on preveravao. Međutim, kad je čovjek već bio toliko star i više nije htio tim da se bavi, mi smo otkupili, posle smo ja i brat radili to uslužno, tako zarađivali za patike, za opremu za školu i tako. Međutim, evo, ovo je sad jedina fizikalija što se toga tiče, ali to je zanemarljivo. Pritera se prikolica sa urađenim pasuljem iz kombaja sa one strane i lopatom se ubacuje u ovaj koš. Propada, tu se opet dozira, propada kroz na sito, na lađu koja se klati, dole opet ide vetar, izduvava prašinu, izduvava mahune. I opet kažem, jedina mana u suštini je kamenčić ili grudvica zemlje veličine pasulja. Možda prođe. Njega selektor prepoznaje kao pasulj, ali opet kažem, na džaku od 50 kg to bude 1%, što je zanemarljivo. Dobro, i znači to je onda finalno završen pasulj. Da li radite taj neki pregled na kraju, da li tih kamenčića, to nema vremena, to je jako gubi se, ne? Jako je velika količina i sve, osim pasulja koji se priprema za seme. On se nosi na poseban selektor gdje se odvajaju i pole i kamenčići i bilo šta. Tako, ali ovo za prodaju ne, opet ja kažem, svaka domaćica pre nego što ga kuva ga na stolu probere ručno, tako da opet kažem, pole su i lepe i mogu da se kuvaju, to nije problem, samo koji je malo kvadniji ili taj kamenčić, to se izbacuje, to je to, ali ja ga ne biram ručno, nemam ni vremena, ni ljudi, tako da, ali ovako se prodaje jako dobro. E sad, Dragane, ako možeš da nam kažeš kakva je tu matematika i kalkulacija u proizvodnji pasulja, očigledno čim nemamo, pričali smo već na početku, znači čim nemamo dovoljne količine, ljudi ili nema zarade ili nemaju radnu snagu, nešto se dešava, pa ako možeš to malo da objasniš. Ja mislim da će biti da je ovo nedostatak radne snage, zato što matematika je vrlo laka i vrlo jednostavna. Od ulaganja, ajde kažeš, ako imate zemlju u zakupu, to je zakup. Semena po jednom hektaru ide između 105 i 115 kila. Proračunat ćemo to u maloprodaji, je to oko 500-600 dinara po kilogramu. Znači, to je opet lako izračunati. I u suštini imate zaštitu od plamenjače, to je najbitnija i najsmrtonosnija stavka za pasulj. Ako se plamenjača ne primeti u roku od jednog dana, može da se izgubi prinose i po 200-300 kg po jednom hektara. Tako da pasulj opet jako voli špatanje. Špatamo ga i po 4-5 puta godišnje. Kad god smo u prolazu, preleti i dobro je. Prskanje isto je kao soja, verovatno samo izbjegavate da što manje prskate, jel? Tako je, uglavnom se to prska uglavnom protiv sirka. Uglavnom su njive čiste, ovo sad malo što je niklo, to je niklo sad usled ovih kiša što je bilo zadnjih par dana i ove oluje. U suštini uloga nema više od da kažem, 100-ak hiljada po hektaru, a može da se zaradi i po pola miliona. Dobro, samo još nešto te pitam, pošto znamo da je pasulj kao i soja azot fiksator, što se tiče đubrenja, eto samo tu ako možeš da odaš neku svoju tehnologiju. Mogu. Azot verovatno nešto malo bacaš ili ništa, a dobro ništa, a od ovog mešanog đubriva? Od mešanog se baci jako mala količina, 8-16-24. To se baci u jako malim količinama i to vrlo opazljivo. I normalno gleda se da se ništa ne radi dok je pasulj u cvijetu. Ni špartanje, ni prskanje bilo kakvo. Jer dok cveta, tu je stvarno najosjetljiviji. Opet kažem, jako voli špartanje i kad se on špata odmah dobije vazduha i samim tim kad se špata već drugi, treći put idemo malo brže i samim tim se pasulj i zagrne i odmah ti širokolisni korovi koji budu oko samog pasulja se zagrnu i odmah si unište. Tako da, recimo, ispričat ću, prošle godine je bila školski primjer za pasulj kako izgledala, nije bilo u fazi cvetanja, nije bilo preko 25 stepeni.
I prošle godine bacio prinos od 1900 tona po hektaru. 1900 kg. Tako, da, izvini, bravo. A ove godine ne znam da li će biti ton po hektaru. Ajde, kad smo već to spomenuli, znači vremenski uslovi također puno utiču na prinos pasulja. Jel možda mi kažeš, si pravio neke probe, da li ti više prija, mislim tebi, pasulju, rana setva neka u normalnom setvenom roku ili neka kasna setva, ili radiš različito ili sve seješ isti dan? Sejemo uglavnom sve isti dan i ove godine smo napravili probu i malo smo se pokajali. Posijali smo ga prva polovina aprila i onda nas je sustigao onaj mraz. A opet, međutim, neka idealna setva, rok setve je 1. maj. 1. maj đuđena, to je neki optimalni rok i ove godine smo, pošto je bila topla zemlja, napolju je bilo preko 25 stepeni i ajde, mi smo htjeli da pravimo prvo neku parcelu od 3-4 hektara, međutim kako je to išlo i lijepo i krenulo sve, mi smo posijali sve. Tako da onda nas je uhvatio mraz, pa je onda tu bilo nekih pokušaja prihranjivanje, to je prskanje aminokiselinama koje su dale totalni kontraefekat. Ispalo je kao da smo ga prskali totalom, pasulj je požuteo, uvenuo sav, mislili smo da neće biti ništa od njega. Međutim se izvuko vrlo dobro i onda je porastao koliko jeste do faze cvetanja i kad je bacio cvet onda je počeo da baca mahune, nalivanje i tu je opet stalo i opet je upeklo, tako da što je uspio, posle odbacuje list sam i ide kosidba, priprema i vršenje. Ništa, važi. Hvala ti puno, Dragane, na ovom objašnjenju. Nadamo se dobroj cijeni i dobrom rodu pasulja i sada i u buduće. Eto, ljudi, čuli ste kako izgleda žetva, čuli ste i tehnologiju proizvodnje pasulja žetva. U stvari vršidba i žetva i vršidba, svejedno. Nadam se da vam je bio zanimljiv ovaj moj video. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite. Ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!